dobrodošli u novogodišnji specijal poljoprivredne emisije Farma. U narednih 50-ak minuta podsjetit ćemo se reportaže koje su obeležile prethodni period. Kao i svaki drugi segment poljoprivrede, i ovčarstvo je ozbiljan biznis. I to je onaj aspekt koji je nama uvek najinteresantniji. Međutim, pogotovo kada je reč o radu sa životinjama, u poslovanje se često umeša i mnoštvo emocija, pa je liniju između ekonomije i pasije teško podvući. Naredna beleška posvećena je čoveku koji je mnogo učinio za unapređenje našeg ovčarstva, ovenčan je brojnim priznanjima, ali sve to nikada nije pretočio u veliki biznis. Ja uvek volim, kad nešto radim, da radim kako treba, mada me već i godine vataju, ali se ne predajem. I mislim da sam dosta postigao na genetici i dobio sam dobre ovce, da što se ne stidim nigde, da ne znam ko dođe da pogleda, to je nešto super, a za mene to mnogo znači. Baš ta potreba da se prepoznaju njegova nastojanja da u proizvodnji postigne najviši kvalitet, a ne samo profit, odredila je karakter gazdinstva gospodina Jovešića. Stoga Bačko Novo Selo i stada ovog pasioniranog ovčara nikada nije postala adresa na kojoj veliki kupci mogu da zadovolje svoje apetite. Ovo je mesto koje pohode oni koji traže vrhunsku genetiku Ile de France rase. A prve redove ove priče Bački ovčar ispisao je pre 2,5 decenije. Prva grla Ile de France kupio je sa imanja vojne ustanove Karađorđevo, koje je prvo još krajem 50. godina prošlog veka na ovim prostorima formiralo stado od čak 8000 ovaca čuvene francuske rase. Nažalost, pokazalo se da godinama u Karađorđevu nije rađeno na očuvanju genetike. Ja ne znam zbog čega oni dalje nisu vozili ovnove, nego su pokušali sa raznim načinama da premoste. Uzimali su ovnove i pokušali su i sa Wittenbergom da ukrste da bi to nešto dobili. Onda su pokušali sa Romanovskom. To nije bilo kako treba, to je samo nosilo ime Ile de France. I onda smo mi pokušali malo da jednostavno to poboljšamo. Išli smo 5-6 puta u Mađarsku na sajam da vidimo kako to tamo izgleda i sve. I onda smo počeli da nabavljamo bolje, kvalitetnije ovnove da bi povratili Ile de France u okvire kako treba da bude. O tome šta smo tada na našim farmama smatrali Ile de France, kaže gospodin Jovešić, najbolje svedoče komentari predstavnika francuskih udruženja ovčara koji su posetili Novosadski sajam poljoprivrede. Oni su bili, znači, pre 10 godina. I oni kažu da su gledali oni te ovce na sajmu, ali to je samo bilo ime i ništa nije bilo u redu. Nisu uopšte izgledale na Ile de France, tako rekući. Umeđu vremenu, zahvaljujući uvozu rasnih ovnova i veštačkom osemenjavanju, stada na našim farmama sve više su ličila na ona koja se napasaju na francuskim pašnjacima. Taj preokret nije ostao neprimećen. Francuz kad je došao pre 2 godine, on se čudio kako smo mi došli do toga. Oni su stvarno obišli sve i jedan boks, sve na sajmu, sve su pregledali i kažu da ne mogu da poveruju, ne mogu da se shvate da smo mi dobili tako dobru genetiku. Ja sad eto nekim slučajem već 3. godinu imamo ovna šampiona Novosadskog sajma. I oni kažu, ne ja, nego i svi mi koji smo na sajmu, kad bi došli u Francusku na izložbu kod njih, da bi sigurno u nekim i pobedili u zemlji njihovog porekla, znači u Francuskoj. Zbog brzo narastajuće kolekcije trofeja, Vlajka Jovetića kolege smatraju ovčarskim Novakom Đokovićem. Jeste, samo što ne zarađujem novac, a pehari se redaju. Inače, evo ove godine sam osvojio 9 pehara. Očigledno, dugogodišnji rad na genetici ovog ovčara je podigao na sam pijedestal. Sa ovnom miškom koji je postao prava legenda domaćih smotri ovčara, gospodin Jovešić je pokupio sva moguća priznanja. A miškovi potomci danas se nalaze na gotovo svim farmama Ile de France u Srbiji. I baš zbog ovog posljednjeg, miško, iako nesumnjivi ponos ovog stada, postaje i istinski problem za njegovog uzgajivača.
Pa Miško mi sad postaje problem, inače volim ga i jako bi teško bilo i da se rastajem i da ga prodajem i sam ne znam, nekad bi ga prodao, nekad i ne bi. Ali Miško kod mene se ojagnio, ja sam ga odhranio i s njime sam prošao mnogo izložbi kao što je Sajam i ostale izložbe i u Obrovcu, ovdje u lokalu, pa u Čeneju i šta ja znam, Sakule, Dolovo, Čurug. Svuda sam išao i čak i u Bačke vinograde i svud sam došao sa peharom prvo mjesto ili apsolutni šampion. E stoga Miško mi je osvojio čini se sve što je mogao. I sada ne znam da ne mogu ga dalje pripuštati pošto njegovi nasljednici srodstvo je i on mi sada stoji tako da jednostavno ne znam ni šta raditi, a nekad mi dođe da bi ga skoro i hranio do smrti jer kod mene je zaslužio toliko i da bi ga volio da ostane kod mene u mojoj štali. Pored ovog problema sa šampionom Miškom, poslovanje gazdinstva u Bačkom Novom Selu opterećuje i promjenu državnoj politici podsticaja za stočare. Naime, ovo malo stado poslovno je koncipirano kao baza dobrog genetskog materijala za sve one koji žele da poprave genetiku svojih stada ili pak da zapate nova, a ne kao baza za klaničare. Svaka promjena koja opterećuje farmera u toj namjeri najdirektnije pogađa farme poput ove. Ministarstvo je davalo povraćaj za ljude koji kupuju jaganjce i tako da krenu sa radom, da drže ovce i to. Međuvremenu to nešto sad ove godine slabo ide. Zastala je prodaja, jednostavno sve se utišalo. Nema ono ko što je nekad bilo već prošle i pretprošle godine. Na primjer, prošle godine da sam imao 1000 jaganjaca ženski na sajmu, prodao bi sve. A sada, Boga mi, evo, imam i ponudu i objavu i dobra jagnjadi, ali jako slabo kupaca, jednostavno ljudi pitaju, ali ne dolaze da uzimaju, čekaju na te da li će izaći za povraćaj, da li će ministarstvo to ili ne, to se ne zna. Iako smatra da su subvencije države stočarima dragocene, gospodin Jovišić ipak tvrdi da poslovanje farmi ne sme da se oslanja samo na podršku države. Kako kaže čovjek za koga je ovčarstvo nesumnjivo mnogo više od golog biznisa, navika da ti neko pomaže slabi poslovni karakter. Ne treba ni čekat sve da država daje, jer i meni nije država dala, ja sam sam krenuo, kupio onako kako sam mogao i širio i radio, ali eto narod je vidio da država da, pa što ne bi iskoristili i koriste to. A po meni, kad nešto volim, ja ne mogu gledati da li će mi neko to pomoći ili neće, ja znači moram to da uzmem, znate. I ne samo zbog ljubavi. Ovaj Bačvanin smatra da ovce treba gajiti zbog toga što one omogućavaju dostojanstven život onim najranjivijim članovima društva. Svakom bi preporučio, kogod može imalo, da drži ovce. Pogotovo je interesantno za manja domaćinstva, za ljude koji imaju malo zemlje. On kad ima svoji 10, 20, 30 ovaca, tomu uvijek dođe neki dinar sa strane da može da plati obradu, sjetve, kombajniranja i ostale stvari, šta ja znam, semena. A ako nema to, onda nema šta ni očekivati. Na kraju krajeva, kako nam reče gospodin Vlajko Jovešić, ako ni zbog čega drugoga, ovce treba gajiti zbog nečega što mu je davno rekao jedan njegov kolega. Biti seljak, a nemati nešto što za uvo možeš da izvučeš iz štale, tu nema seljaka, ani sela. Volim da radim ovo i mislim dokle god živim, dokle god bude mogo da se mrdam, ja ću rad sa mojim ovcama. Pa kad ne mogu ne više držat ću dve, ali hoću da imam dve. Hoću da kad uđem u štalu da imam nešto da dam, da jede i tako. Kada krenete ka Gornjem Milanovcu iz pravca Rudnika, dođete do centra Majdana i tu skrenete desno, put vas vodi u kraj prepun pašnjacima, šumama i gdje s vremena na vreme, pored puta, naiđete na pokoje domaćinstvo. Ukoliko pratite asfaltni put do kraja, stići ćete na mesto koje vam definitivno može vratiti veru u budućnost Srbije. Mesto koje bi brojne porodice koje u begu iz ruralnih područja vide jedinu šansu za opstanak, možda nateralo da se predomisle. Dolazite u gazdinstvo porodice Adžić iz Šilopaja.
Na prvi pogled, domaćinstvo mnogočlane porodice Adžić deluje kao da smo na trenutak zakoračili na pašnjake Podno Alpa. Na dva osunčana brežuljka, gotovo 400 grla, što krupne, što sitne stoke. Ipak ubrzo shvatite da ste u Srbiji, jer vas na tren osvoji naša tradicionalna gostoljubivost, domaćin Dragan sa svoja dva vragolana, sinom Vukašinom i ćerkom Đirđinom, na pragu nas dočekuju sa osmehom. Naša ekipa prihvaćena je kao da smo im najmiliji, a upravo najmlađi članovi ove porodice doprinose prisnijoj atmosferi i najzaslužniji su za konstantne osmehe. Našem oduševljenju nije bio kraj kada smo saznali da Vukašin i Đurđina imaju i mlađeg brata i sestru, Mihajla i Janu, blizance koji opravdano nisu izašli da nas pozdrave jer su se spremali za popodnevnu dremku. Posle kratkog predaha i upoznavanja prešli smo na posao i sa Adžićima smo se uputili na njihove pašnjake. Mi se bavimo stočarstvom, znači cijelo život se time bavimo i živimo od toga. Ovo je kraj stvoren za stočarstvo, znači niti je velika planina, niti je ravno, znači srednje nešto kao brdsko-planinski predeli u kojima su idealni uslovi za uzgajanje stoke. Dragan je rešio da prednost na njegovom imanju imaju stare autohtone rase, koje gotovo iz dana u dan gube bitku sa stranom genetikom. U ovom pitomom kutku Moravičkog kraja napasaju se krave buše, simentalke, sjeničke pramenke, mangulice i koze. Imamo oko 20 buša, znači uključujući krave, bikove i telad, i 10 ovih simentalki, 11. I ovaca imamo odrasli grla oko 250 komada, imamo plus jagnjadi, ne znam tačno koliko. Mangulici imamo tako manji broj za svoje potrebe, koze imamo 15-20 komada. Tako. Ovaj stočar je izuzetno ponosan na činjenicu da je u ceo posao uključena porodica, njegovi roditelji i žena, ali kad vidi da mu i najmlađi članovi u skladu sa svojim mogućnostima pomažu u teranju i čuvanju stoke, za njega nema veće sreće. To je ceo dan ima posla samo oko stoke, drugo ništa da se ne radi. Stoka se čuva, tera se na ispašu, sušna je godina, nema trave, tera se daleko stoka po 3-4 km da se napase. Tamo se ostaje nekad cijel dan, nekad dvokratno se čuva i tako. Zimi je stoka u štalama, hrani se, buše su i zimi na ispaši kad god dozvoljava vreme. Znači pustaju te da pasu, suvu travu, brste, kupinu i dohranjuju se. Dan počinje možda tako 6:30, 7, završava se 10:30, svaki dan. Nema ni praznik, nema ni vikend, nema ništa. Svaki dan je isti, bilo leta, bilo zimi. Upravo nepregledni pašnjaci, bogatstvo lekovitih trava i biljaka te planinska klima doprinose zdravijoj stoci, ali takođe izvođenje na ispašu je jedini način da posao sa toliko grla ne predstavlja veliki udar na budžet, već omogućava i ekonomsku isplatljivost. A upravo laka prilagodljivost na prirodne uslove u šilopaju je i najveća prednost krava buša. Pa one su sitnije od simetalki, otpornije su, manje su zahtevne, manje daju mleka, manje se tela sve sporije napreduje, ali sa manje ulaganja. Znači manje se ulaže, manje se dobija. Za kravu simentalku se više ulaže, više se dobija. Simentalke muzemo, a buše ne muzemo. To je kao sistem krava tele. Dok smo snimali kadrove sa krupnom stokom, u nekim trenucima i određenu borbu za prevlast u krdu, naša ekipa nije ni slutila šta se valja iza brda. Kad je Dragan ušao u ograđen deo za ovce, počeo da ih doziva, nastao je stampedo. Reka sjeničkih pramenki u trenutku je pohrlila ka svom gazdi iz podnožja brda. Sjenička rasa, to je, znači, one su njihove poreklo iz Sjenice, znači to je klima oštra i one su lako prilagodile na naše terene, što je slično. Blaža je klima, ali je isto oštrija nego u nekim terenima ravničarskim. Da idu daleko u potrazi za hranom, pogotovo sad pošto je suša pa nema blizu trave, nema ništa, znači idemo daleko da svaki dan se svodi na to da se stoka napase. Prođe mi ceo dan idući za stokom, znači ono da čuvam stoku i ceo dan. Znači nekad je naporno, nekad nije. Ako ima negde da se brani negde više, onda je napornije, ako nema negde da se brani mnogo u štetu, onda je lakše. Kad ima više nekih useva, znači kad je ono doba tih useva, onda je teže čuvati stoku, a kad kasnije, oktobar, novembar, onda kad se usavi sklone, onda je lakše čuvati to. Onda može da se, onda je samo hladnije i zbog toga je malo nezgodno, ali jer nije lako biti u novembru, decembru, ceo dan na zimi sa stokom.
Ambicija porodice Adžić od uvek je bila da ovo domaćinstvo bude genetski centar, odnosno mesto gde će srpski stočari u svakom trenutku moći da dođu i kupe grla visokog kvaliteta. Jagnjad ženska prodajemo za priplod, muška, deo muški koja su kvalitetna prodajemo za priplod, a drugi deo ide na klanje. Isto ženska jagnjad koja su kvalitetna, ona idu za priplod, a koja nisu, ona idu na klanje. Ovo je trenutno maksimum koliko stoke Adžići mogu da opsluže. Za svako povećanje potrebno je više radne snage, a to je u ovom trenutku gotovo nemoguće naći. Stoga nije prevashodni cilj povećanje farme, već potpuni prelazak na stare srpske rase. Pa cilj nam je da ta farma zaživi. E sad, deca ako budu, voleli bi da nastave, sad šta će biti ne znam, to niko ne zna. Prelazimo u autoktone rase, sad, posle oni kad budu porasli, oni će raditi kako oni budu, šta budu mislili da je dobro. U svakom slučaju, prirodne lepote, upečatljivi živopisni kadrovi, ali pre svega jedinstveni i srdačni domaćini, zauvek će nam ostati uspomeni. Zato i ne čudi da je ovo domaćinstvo postala i svojevrsna turistička atrakcija opštine Gornji Milanovac. Ali ovi ljudi su i više od toga. Adžići predstavljaju i veru da u ruralnim predelima Srbije može srećno da se živi. Kada smo pre godinu dana boravili u opštini Osečina, posetili smo i jedno domaćinstvo u selu Belotić koje se bavi mlečnim govedarstvom. Problem za domaćina nije se odnosio na posao kojim se bavi, već je razmišljao da li će se pored jednog sina koji je rešio da ostane na imanju i drugi odlučiti na takav korak. Na pitanje zašto je to bitno, kada će jedan svakako ostati, odgovorio je da ima komšiju. Upravo taj problem, odlazak mladih i stalno smanjenje broja žitelja u ovim selima i jeste osnovni problem cele Podgorine, Vlašića ili Jadra, pa i cele države Srbije. Ovoga puta smo posetili susedno selo Bastav. Prelepa priroda, blago zatalasani obronci što pod šumom i livadama, što pod ratarskim usevima, pa ponegde i nešto voćnjaka na 300 do 400 metara nadmorske visine, na prvi pogled izgleda kao raj na zemlji. Ljudi se bave stočarstvom i voćarstvom, porodica Mladenović konkretno mlečnim govedarstvom. Govedarstvo se bavi i moj deda i otac. A ja sam počeo malo ozbiljnije pre nekih 10 godina. Krenuo sam sa nekih, otkud znam, nekih 7-8 krava. Pa smo povećavali to. Imamo sad trenutno, imamo 18 visokomlečnih krava, imamo 5 junica. Proizvodnja se prvobitno odvijala u starom objektu, ali su sa povećanjem broja grla želeli da obezbede nešto bolje uslove koji uz hranu utiču na količinu i kvalitet mleka. To smo radili prošle godine. To iz naših sestava, dida smo imali nekih kredita, mada ti krediti banke tvrde da su povoljni, da su male kamate. Međutim, nama je velika kamata 1%, jer naše ništa ne poskupljuje. Mleko je bilo 32-3 dinara, a nafta je bila 46-48. Sad je mleko neki 36-7 dinara bez premije, a nafta je se popela na 150-160 dinara. A i đubrivo i hemija, to i da se pomiri s otim, da nešto ne poskupljuje baš mnogo. A što tiče nafte, nafta na zakopa maksimum. Ovde na brdovitom terenu obrada zemljišta je daleko zahtevnija, pa i potrošnja goriva, a ljudi gledaju da svaki kvadratni metar obrade kako bi obezbedili na zemlji prosečnog kvaliteta dovoljno hrane za stoku. Drugo, i njive su razuđene, treba ih sve obići i obraditi, posijati i požnjeti. Parcele su u prosek od nekih 50-60 ari, hektar, dva, to je plafu. Idemo daleko i do 15 km odavde da pribavu hranu. Obrađujemo neki 40 hektara koje je naše. Imamo naše zemlje 22 hektara i 16-17 tuđi. Mladenovići posjeduju neophodnu opremu za čuvanje mleka koje predaju Imleku i zadovoljni su dosadašnjom saradnjom. Što se tiče Imleka, otkupa tarče su sa isplatom, tarče su sa vađenjem uzoraka, samo što je cena po meni mala. Na neki 45 nara bez premije mi bi se uklopili, imali bi neku zaradu. Imamo mi ovako neke zaradi, ali to je mnogo mala zarada koliko se radi. Jer ovaj posao što mi radimo, to se skoro može nazvati dobrovoljnu robiju.
Porodica sama sve radi, tek ponekad kod većih poslova pozovu u pomoć nekoga od rođaka, komšija i prijatelja. Ljudi se pomažu, to je tradicija, ali našem sagovorniku najviše znači što mu se na imanje vratio sin. Završio sam za srednju školu automehaničar u Loznici. Radio sam 2 godine dole kao mehaničar, ali vratio sam se ovde na očevo domaćinstvo i sad smo tu gde smo. I dole se ne živi, nije ništa posebno i ovde također ništa nije posebno. Težak je život ovde, nije baš tako lako. Đorđe razmišlja da u budućnosti pojača tov junadi, mada trenutno nije zadovoljan cenom, pogotovo zbog stalnih priča o izvozu i isplativosti tova. Krave mislim da nećemo više povećavati. U planu mi je da držimo do 10 bikova bar godišnje. Naš ministar stalno priča da cena bikova skače, ali kod nas to se ne vidi baš. 1,9 su trenutno, a na televiziji su svuda po 2,5, 2,30. Bili su jedno vreme 2, 2,20 su kod nas najviše izlazni, nisu bili više nikad. Pa mi sad zadnji godinu, dve smo uhvatili vezu gore sa, ima otkupno mesto u Peckoj. Tu isto blizu nas, pa smo imao one koke saradnju sa njima. Oni su opet najrealniji što se tiče cena. Na njih smo se opredelili, njima ćemo i davati u budući. Na farmi preovladava Holštajn, što baš i nije tipično za ovaj kraj. Međutim, na rasu ih je opredelilo to što se bave mlečnim govedarstvom, mada muško tele, simentalca koji ide u tov, ima bolju cenu, pa možda bi i o tome trebalo povesti računa. Ipak, opšti utisak je da bi u ovom kraju bila neophodna organizovanija pomoć nadležnih, bar kod obaveza koje su već preuzeli. Što se tiče od strane države za premiju, za subvencije na krave, za subvencije, za junice, prilično kasni. Nama treba dinar stalno, ne može da čeka ni kukuruz, ni pšenica, ni da se prehrani, da se ovrši, ni da... Znaš, to su dan u pitanja. Oni su, na primjer, ovu premiju za prvi kvartal 2019. kasno, mjesec i po dana. Ipak, za Radeta je najveća sreća što je porodica na okupu, a tu su i unučad u broju koji bi ovde svako poželeo. Troje. Jedno na put. To pitajte njih. Više četvrlo. Ja. A možda još? Po to ne znam. Kako hoću. Jeste, jeste, jeste. To je najveća sreća. Mnogi misle da u poljoprivredi nema stresa, ali ne znaju da prinosi često zavise od mnogo faktora. Kako bih ublažio uticaj stresa, važno je da donesem pravi izbor. I zato ove sezone planiram da obavim žetvu ranije sa hibridima KVS 2370 i KVS 4484. Za ranu žetvu i stabilne prinose. KVS. Sejemo budućnost od 1856. KVS Kašmir, pripadnik rane grupe 400. Hibrid za zrno sa izuzetno visokim potencijalom za prinos uz istovremeno izraženu stabilnost prinosa. Otvorenost komušina omogućava brzo otpuštanje vlage iz zrna. Ovo je značajno jer je u periodu otpuštanja vlage iz zrna komušina otvorena, što omogućava nižu vlagu zrna u žetvi. Razgranata metlica omogućava veliku produkciju polena i efikasniju polinaciju, što omogućava dobru ispunjenost klipa do vrha. Ovo je hibrid sa efikasnim nalivanjem zrna, što u kombinaciji sa masom 1000 zrna daje visoke prinose. Također, kao i kod ostalih predstavnika ove grupe, ima dobru tolerantnost na fuzarium stabla i klipa. Syngenta, pouzdan partner. Srećni praznici, Syngenta.
sport i kozarstvo rekli bi ne idu zajedno. Ipak, u slučaju Srđana Stamenkovića, novopečenog farmera iz banatskog seoceta Ivanovo, te dve stvari u mnogome su sudbinski povezane. Višedecenijsku karijeru sportskog novinara zamenio je kozarskim poslom. Beogradski asfalt i svakodnevnu gradsku vrevu, mirnim životom kraj Dunava, a rezultat svega su sirevi koji su našu ekipu ostavili bez daha. Zašto ne smete da propustite da posetite farmu koza Olga iz Ivanova, saznaćete u narednoj priči. Da ste pre par godina sreli gospodina Srđana Stamenkovića i postavili mu pitanje gde sebe vidi u budućnosti, verujemo da bi jedan od poslednjih odgovora bio na svojoj farmi koza. Bez jednog dana rada sa životinjama, ceo život mu se svodio na svakodnevne rokove u sportskom listu Sport, žurbu sa utakmice na utakmicu, sa konferencije za novinare na konferenciju. Maštao je da penzionerske dane provodi na svom imanju nedaleko od Beograda u zasadu koštunjavog voća, u poslu koji ostavlja dovoljno vremena za odmor, a donosi solidnu dopunu kućnog budžeta. Ipak, kako to uvek biva, sudbina ima svoje planove. Srđanov život za izuzetno kratko vreme iz korena se promenio. Sport se ugasio, zaposleni su ostali na ulici, a Srđan upoznaje Tanju, svoju lepšu polovinu i tog trenutka počinje priča farme koza Olga. Shvatio sam da ja više u struci teško da mogu da nađem posao. Onda sam došao ovde kod roditelja i ujaka. To su, imamo vikendice. Upoznao Tanju i mesec i po dana, recimo, posle toga došle su nam kozice, evo tad smo postali stočari. Tanja i ja smo oboje beogradska deca. Prvi kontakt sa kozama je bio kad smo kupili koze. Sve smo onda učili u hodu, malo u selu pitali kako se pravi sir, pa smo onda krenuli nekim svojim da probamo, da pokušamo, nešto je uspelo, nešto nije, bilo je tu bačenog sira, ne zna se, ali smo na kraju došli do tih nekoliko vrsta. Upravo zbog neiskustva u farmerskom životu, prvi dani provedeni sa svojim kozama doneli su Tanji i Srđanu mnoštvo glavobolja. Međutim, danas im ta iskustva donose osmeh na lice, i njima, i njihovim komšijama, i prijateljima. Čovek nam doterao 15 koza, ubacili smo ih u štalu, porazmeštali. Ove su, kaže, sjarene, ove su sjarićima, ove možeš odmah da muzeš. Po tom nekom smo ih po boksovima porazmeštali. To veče, znači, treba popeti na izmuzište, njoj nova štala, nova sredina. Onda je došla komšinica, pa došao komšija koji ima krave, pa to je cirkus bio, ne znam koliko sati smo, svi smo pocrkali i koze i mi, ali to je sve par dana i onda one, sad ne možda sprečiš da se penju na izmuzište, one su provalile, pre svega dobijaju hranu, drugo ti njoj olakšaš kad je izmuzeš. Farma koza nosi ime po Srđanovoj baki za koju gotovo niko u selu nije imao lošu reč da kaže, a čini se da je takva situacija i za sireve sa ove farme. Jednostavno ostavljaju bez reči, a snimci samo potvrđuju da su ovi sirevi jedinstveni na našem tržištu. Sir radimo kako radimo, opet je neka naša vrsta sirenja i postupci sa sirom da bi se dobio taj sir, to je i uslovno običan začinski kačkavalji sa raznim začinima, mogućim, nemogućim, i na kraju taj ševro, odnosno kremast kozi sir, opet sa začinima što mu daje neku ekskluzivnost. I za sad smo, barem sa ševrom, jedinstveni u Srbiji. Ja ne znam da li neko još kod nas to radi. Ne radimo na klasičan francuski način, nemamo ni startere, ni aditive, nego smo nekim svojim putem došli da to liči. Gotovo svaki dan donosi novo eksperimentisanje na farmi, pa se svakodnevno rađaju nove ideje i novi ukusi. Ipak po jednom se ova farma izdvaja, ona recepte traži i od svojih mušterija. Šta god padne na pamet, mi možemo da napravimo. Mi to možemo da napravimo bez problema. E sad, uvek je, ja moram da budem zadovoljan, odnosno mi da budemo zadovoljni sa proizvodom. Masa naših
mušterija su već stalne i donose nam nove. Cilj je da ostanemo na tom nivou, da možemo da imamo potpunu kontrolu i nad sirom i nad kozama. Možda je Srđan još uvek na početku svoje kozarske karijere. Ipak ovaj posao mu je toliko ušao pod kožu da već ima želju da se oproba i kao genetičar. Jednostavno, njegov moto je bolje imati veći kvalitet nego kvantitet, a ovaj novopečeni seljak, kako Srđan sam sebi tepa, ima ideju kako da dođe upravo do kvalitetnijeg mleka. Ja imam neku svoju ideju da mi napravimo našu rasu mlečnih koza. Ja sam ubacio već burskog jarčića. Sledeće, pojavile su se nubijske koze, ja već imam u planu za sledeću godinu nubijsku da ubacimo. Računam da im je masnije mleko nego alpini, izgubit ću na količini, dobit ću na mastima. Ovaj tandem je i jedini zaposlen na farmi, a poslovi su striktno podeljeni. Tanja je zadužena da razmazi kozice i za igru, a Srđan je zadužen za teške fizičke poslove, međutim čini se da mu sve to ne pada teško. U šali nam ovaj farmer govori da mu jedini problem predstavlja farmski podmladak, pun energije kada preskoči ogradu ili se izmigolji i krene u avanturu po bašti, a tad po pravilu strada cveće i posađeno voće. Svaka koza ima neki svoj karakter. Mi imamo jako pitomu kozu i imamo blizance gde ova jarica njena ne prilazi nikom i ne možeš da je uhvatiš, ne možeš joj ništa. A majka je pitoma. Neke su lude, neke su mile, neke vole da se maze, druge ne vole da se maze, ali su naše. Svaka ima ime, trudimo se da im podilazimo koliko možemo. Iako je gubitak posla uvek izuzetno stresna situacija, čini se da je ovom paru donela lepši život. Pa stoga Srđan kao i stopa odgovara potvrdno na pitanje da li je ispravna odluka bila upustiti se u jednu ovakvu avanturu. Našli smo se mi, našli smo se sa kozama, ni Tanja ni ja ne bi se vraćali u Beograd više. Mentalno smo se preporodili ovde, mogu u papučama da idem na posao, što nemam šefa. Tandem smo koji se bori, eto. Mali grad na jugoistoku Srbije, Bela Palanka, suočava se kao i mnoge druge varoši bez jake industrije sa odlaskom stanovništva u neke jače ekonomske centre. Stoga se opštinska uprava trudi da novim projektima vezanim za agrar zaustavi te negativne trendove i mladim ljudima ponudi bolje šanse za prosperitet. Za sve stanovnike južnijeg dela Srbije, počev od Pomaravlja pa na dole, neizostavno jelo na zimskoj trpezi jesu sarme, prošarane redovima takozvane paprike venčare, punjene mesnim ili vegetarijanskim filom. Za kiseli kupus u tom jelu već su se pobrinuli Futožani, a u Beloj Palanci tvrde da je njihova autohtona sorta paprika, vrtka, najbolja da dopuni šerpu sa omiljenim srpskim delikatesom. Zbog toga su započeli proces brendiranja ovog mirisnog povrća, koje ime dobilo po specifičnom uvrnutom obliku. Međutim, projekat zaštite geografskog porekla vrtke ne ide bez problema. Ako imamo futoški kupus koji na tržištu možete nađete kao list za sarmu, naša ideja je bila da i našu papriku vrtku imate u tom obliku da kupite i normalno napravite to srpsko tradicionalno jelo. Pokušali smo i da zaštitimo geografsko poreklo. Nalazili smo na njih pravnih prepreka, da tako kažem. Kada smo mi podneli prijavu na zaštitu geografskog porekla, lokalna samouprava je mogla da bude jedan od podnosilaca zahteva. U toku postupka dobili smo osporavanje od Zavoda za intelektualnu svojinu, da lokalna samouprava ne može da bude podnosilac, da bi to trebalo da bude neko udruženje proizvođača. Zatim naišli smo na njihove sugestije da ona nije registrovana autohtona sorta, što opet mi u onom trenutku kad smo podnosili nigde nije pisalo u zakonu da treba da bude registrovana autohtona sorta. Tako da smo za sada status quo, ništa nismo napredovali. Belopalančani su ljuti na birokratiju, koja umesto da pomaže, zapravo odmaže svima koji pokušavaju da svoje ograničene resurse iskoriste na najbolji mogući način. Također nije im jasno kako su zaštitu geografskog porekla dobili neki drugi proizvodi bazirani na inostranom sortimentu, poput ariljske maline, na primer, a ne može povrće koje uspeva samo u okolini Bele Palanke.
To je naša autoktona sorta koja se od davnina gaji ovde na našim prostorima. I ne znam, ona je po nekom genetskom potencijalu vezana za naše područje. Mnogi ljudi su pokušali da je iznesu odavde, ali ne daje te rezultate, menja oblik. Ovde sve ove lokalne bašte koje se nalaze u okolini, sve su sa tom paprikom. I onda nema tu oprašivanja sa nekim stranim sortama. Tako da, po nama, to je jedna od najboljih paprika po ukusu, po obliku, po mirisu, po aromi. No, bilo kako bilo, prepreke nisu obeshrabrile ljude u ovoj varoši, te vrtku neprestano promovišu dok čekaju da se reše birokratske zavrzlame. Osim na promociji ovog belopalanačkog brenda, rukovodstvo opštine mnogo radi i sa povrtarima, jer bez jake sirovinske baze ni jedan brend ne može da opstane. Treba dosta raditi na udruženju samih povrtara. Iz tog razloga mi smo i kroz program podrške uveli ovaj meru gde stimulišemo uzgajanje vrtke sa 3000 dinara po aru, što našim povrtarima i znači kao neki stimulans, pa da malo povećaju površine. Na kraju vidjet ćemo kako će se i udružiti i da krenu dalje sa njenom doradom da bi mogla da bude kao krajnji proizvod na tržištu. Ovdašnjim povrtarima, ali i drugim poljoprivrednicima od velike pomoći su još neke mere koje se sprovode na nivou opštine. Jedan od problema upravo i, kažemo, velika površina obradivog zemljišta, mogućnost obradivog zemljišta. S druge strane, problem usitnjenih i malih parcela i u tom delu smo krenuli prošli, evo ovog godina usvojili program komasaciju atru sela Klenje, gde ćemo negde izvršiti komasaciju narednih nekoliko godina, skoro 200 hektara. Na taj način omogućiti i našim poljoprivrednim proizvođačima koji žive na teritoriji opštine, koji žele ozbiljno se bave poljoprivredom, eto imaju priliku da prošire svoje kapacitete. Naravno i za neke investitore koji su u prethodnih nekoliko godina ozbiljnih velikih investitora u delu poljoprivrede ulaze, međutim uvijek je bio taj problem usitnjenosti parcela i drugi veliki problem, naravno ljudi koji to treba da rade. Zbog toga smo i krenuli s ovom podrškom mladim ljudima i želje nam je da mlade ljude motivišemo na taj način, dajemo 500.000 dinara besplatnih sredstava iz našeg lokalnog budžeta. Pomenuo sam već tu neku podršku prema Ministarstvu poljoprivrede, evo sada prema IPARD fondovima, tako da se nadam da već ćemo u narednih nekoliko godina podići taj nivo razvoja poljoprivreda, samim tim i ekonomski stepen razvoja naše opštine. Ima Bela Palanka još jedan prehrambeni brend, a to je Sukana Banica, zapravo gibanica od ručno razvlačenih kora, oko kojeg je organizovana turistička manifestacija Dani Banice. Ovog avgusta će biti organizovana po 14. put, a pored ovog delikatesa na štandovima izlagača bit će nezaobilazne jela sa paprikom vrtkom. Dani Banice su manifestacije koje evo 14. put po redu se održite ove godine od 9. do 11. avgusta, nešto što je podiglo Belu Palanku na turističkoj mapi Srbije pa i Evrope. Prošle godine skoro 30.000 ljudi u 3 dana, preko 5.000 uglavnom stranih turista iz Republike Bugarske je doprinelo da za Belu Palanku čuju ljudi u Srbiji i Evropi. Nešto što je interesantno da iz jedne manifestacije u stvari pokušavamo da napravimo dva brenda. To je Banica kao proizvod i naravno naša paprika vrtka. Možda će već za godinu dana na sledećim danima Banice posetioci moći da kupe i neke prerađevine od vrtke, jer upravo ovih dana svoje poljoprivredne studije završava jedan od trojice sinova Saše Vučića, povrtara s kojim smo razgovarali, te sada razmišlja da uz pomoć opštinskih subvencija započne neki biznis u tom smeru. Naši preci nisu mogli ni da pretpostave da će se dva zaštitna znaka povrtarske proizvodnje u Srbiji, pasulj i beli luk, u poslednjih par decenija uvoziti u većem procentu nego što će se proizvoditi na našim njivama. Nekada osnovna hrana uz kupus i krompir danas stiže na domaće tržište čak i sa drugih kontinenata. Pojedina mesta su sačuvala tradiciju poput Ravnog Topolovca, gde se i danas dominantno proizvodi pasulj, ili Sakula, gde gotovo svako domaćinstvo na njivama gaji beli luk. Selo Sakula se nalazi u Južnobanatskom okrugu. Ovde je beli luk uz ratarstvo i neke druge povrtarske kulture jednostavno tradicija. Ovde maltene svaka kuća sadi luk. Ono vreme kad smo mi počinjeli, još se kopao i kukuruzi, sve se radilo ono što se kaže na ruk. Radili smo bostan, radili smo tako koješte te pasulje. A on je
biljka koja dođe da se radi kad se srede njive, kad se okopa kukuruz i kad se ovo drugo uradi, onda imamo vremena celo leto za njega i da ga, kad se povodi, onda ga radimo, čistimo ga, prodajemo ga i tako. I zato smo i počeli njega da radimo i eto, nastavili smo i mislim da nećemo ni prekidati, možemo samo povećavati proizvodnje. Vađenje je ove godine uglavnom već završeno, a kalendar poslednjih godina diktiraju vremenske prilike. Naš domaćin Đura Kanački kaže nam da je dvomesečna kiša prouzrokovala mnogo trave i korova sa kojima se trebalo izboriti zarad kvalitetne proizvodnje. Nije puno ta vlaga uticala na njega. On je dosta dobro podneo to. Mislim, sve što je uloženo u zemlji od hranjivih sastojaka, to je on iskoristio maksimalno. Zato je i tako. Vidite kakve su to stabljike, kakve su to glavice krupne. Tako da nimo je kiša nešto naškodila. Čak mu je, mogu da kažem, dobro i došlo. Jedno što je trava, da ne kažem, preovladala, mi smo na vreme to reagovali, nismo dozvali da se trava toliko dođe do izražaja, ali uložili smo, plaćali smo radnike da kopaju, tako da je to dosta solidno, evo vidi se na parceli kako izgleda. Da se plate radnici nije problem, ali kao i u drugim delovima Srbije, i ovde je problem da se nađu ljudi koji hoće da rade na njivi. Mi smo eto, našli neko rješenje, uložili smo dosta para u tu vadilicu da bi izbjegli traženje radnika i plaćanje koje kakvi radnika. Danas ne možeš ni naći baš nešto da možeš da kažeš da je kvalitetan radnik. I eto, to smo, puno smo platili, ali to je za više godina, nismo uzeli za jednu sezonu. Tako da mislim da smo to rešili. Sad nam fali samo jedna dobra sejalica, pneumatska, ako bi mogli to da vidimo dok ima ovih podsticaja i povraćaja od države da to iskoristimo, ali potom. Nažalost, vremenske prilike su nas onemogućile da snimimo vađenje luka, pošto je bukvalno otiman između dve kiše kada je moglo da se uđe u njive. Sada će oko dva meseca da se suši. Međutim, videli smo na njivi i ove godine kvalitetan proizvod, a naš sagovornik nam kaže da najbolje primerke ostavlja obavezno kao seme za narednu proizvodnju. Naravno, najveće količine odu trgovcima na veliko i završe na domaćim pijacama. Njima je bitno da imaju dobar luk i veću količinu. Da u jednom dvorištu oni natovare par tona luka i da odu i plate, što mi kažemo, na lotru. I to nam i odgovara na neki način. Nije to cena prava koja bi trebala se možda dobije, ali bude i dobre cene. Prošle godine je cena luka bila tu negde oko evra, a prodavali smo i po 3 evra. Znamo i za te godine. Mislim da je neka realna cena da on bude, kad je onako dobro osušen, 2 evra. To je neka cena od koje da se pokriju troškovi i da može da kažemo da smo zaradili. Za semensku robu gazda Đura bi bio zadovoljan da dobije 3 evra, a nada se da se prošla godina neće ponoviti sa merkantilnim i cenom od 1 evra. Ipak je reč o domaćem, a ne uvoznom belom luku i još robi visokog kvaliteta. Ja računam da ovde po hektaru treba da bude negde oko 6 tona. Tako da opet sve zavisi da li se čeka da se on osuši potpuno pa se proda ili se proda onako malo i teži i sirovi. Mi uglavnom prodamo kad je on dobro suh. Lakše se i proda i onda može da se malo i meditira, da se čeka cena. On je specifičan proizvod, što ga kasnije prodaš, sve bolju cenu ima. Tako da ostavimo ga uglavnom na kraju pred sadnju, onda ga dobro i prodamo i tako. Proizvodnju polako preuzimaju mlađi. Naš domaćin je tu da pomogne koliko može, a pre svega višedecenijskim iskustvom. Dok tako bude u Sakulama, ali i nekim drugim selima u Srbiji, na pijacama ćemo moći da kupimo domaći beli luk. Stručnjaci kažu da je on po svojim svojstvima daleko bolji, zdraviji i lekovitiji od uvoznog, mada uvozni izgleda lepše i tako mami neinformisane kupce. Što bi naši stari rekli, spolja gladac, a iznutra jadac.
Sa ovogodišnjeg festivala Ruža u Lipolistu odjeknula je vest o mladom ružaru koji ruši granice i maštovitim nastupom osvaja publiku. Tragom te informacije naša ekipa uputila se u srce Mače, gde nas je dočekala topla priča satkana od porodične istorije i ambicioznih poslovnih ciljeva. Na imanju porodice Đagić u poslednje tri godine posebno je cvetno i mirisno, tvrde meštani mačvanskog sela Zvezd. Domaćinstvo koje odavno privlači znatiželjne poglede zbog najstarijih sačuvanih objekata u selu, sad je još češće na meti radoznalih prolaznika, zahvaljujući poslovnoj avanturi najmlađeg člana porodice 24-godišnjeg Slobodana. Uprkos želji roditelja koji su poznati u Šapcu po proizvodnji nameštaja da nastavi njihovim stopama, protagonista naše priče kroz osmeh nam kaže odmetnuo se u hortikulturu, tačnije uzgoj kraljice cveća ruže. Kada sam odlučio da nabavim sadnice ruža, prvo sam se dobro raspitao, a veliku pomoć mi je pružila moja razredna starešina u srednjoj školi, Milena Stamenić. Ona je ušla u tu priču sa mnom da mi pomogne koje su to ruže koje se gaje za rezani cvet. To su stvari ruže čajevke koje se proizvode za rezani cvet. I onda sam se uputio u rasadnik Topalović kod gospodina Milana Topalovića, gde sam dobio veliku podršku. Uzeo sam prvi put 1300 sadnica. Na poklon sam dobio 2000 podloga kao mladi kolega i početnik, gde mi je poslao svoje žene koje kaleme ruže i nakalemili smo tada ruže ovde i onda smo došli tada sa proizvodnjom od 3200 sadnica. Pomoć iskusnijih kolega na početku u mnogome je doprinela da se proizvodnja brzo razvija, priznaje nam ovaj mladi ružar. A onda je njegov entuzijazam udružen sa spremnošću da uči, eksperimentiše i potpuno se posveti poslu, dao prave rezultate. I za kratko vreme njegov rasadnik se visoko pozicionirao na cvećarskoj sceni Srbije. Proizvodnja počinje negde oko 15. februara kada se plastenici podižu da bi dobili proizvod negde oko 20. aprila, sve u zavisnosti od vremena. Od 20. aprila imamo proizvodnju sve do sredine novembra. Proizvodnja pod plastenikom podrazumeva odnegovaniju ružu. Vremenski uslovi nam ne dozvoljavaju da ovde odgajimo na otvorenom ružu. Prvenstveno kiša, sunce, grad, gde cvetovi budu islekani od kiše, sunce ih možda malo isprži, tako da su neugledni, a u plasteniku imamo prednost bolje zaštite. Imamo, recimo, kolo u ružama, mi ružari to kažemo presek, kada nam dođu prve ruže, pa onda kada nam posečemo ruže, veoma brzo stigne, za mjesec dana negde od sečenja do sljedećeg cveta dođe. A na otvorenom to traje dosta duže, nekih mjesec i po dana, čak i dva mjeseca. S obzirom da ništa ne prepušta slučaju, kada je u pitanju izbor sadnica posebno je izbirljiv, pa je tako nekim posebno atraktivnim i dekorativnim ružama oplemenio svoju proizvodnju. Ja sam proizvođač engleskih ruža, to sam uveo prošle godine, uspeo sam da dođem do nekih 400 sadnica, posadio sam ih na otvorenom, to su grmolike ruže, inače ona ne može da se proizvodi u plasteniku, jer ta ruža nije hibridna, ne traži veliku vrućinu. Ona je recimo neki hit koji sam ja ove godine uveo u cvećare, nešto sasvim novo, cvetovi nisu kao klasični, kao čajavka ruža i ostale mnogocvetnice, cvetovi su kao božuri. Da se dobar glas daleko čuje, jasno je i našem mladom preduzimljivom domaćinu, jer su njegove ruže postale glavne zvezde mnogih cvećara. Krenuo sam po šabačkim cvećarama. I to je bilo onako baš, pošto, što kažemo, moju porodicu poznaju po nameštaju i sad dolazim ja sa ružama. Možda su oni malo mislili da je to samo moj neki dečiji hir, međutim, kada su vidjeli kvalitet ruža i da sam se ja tome baš posvetio, počeli smo saradnju i prve godine moji plasmani su bili u Šapcu. Druge godine, 2018. otišao sam na festival ruža u Lipolist i onda sam odlučio da Volkswagen Bubu okitim u ružama i tada su već počele cvećare da mi se javljaju iz Sremske Mitrovice, iz Rume, iz Beograda, Novog Sada, tako da danas snabdevam preko 40 cvećara. S obzirom da su ruže izuzetno osetljive i zahtevaju stalnu negu, Sloboda nam sa ponosom priznaje da ima na koga da se osloni. Svi članovi njegove porodice uključeni su u proizvodnju.
Prvo na miru u hladu kruške stare jedan vek, kuju planove, dele obaveze, pa svi zavrnu rukave i zajedno zađu u magični ružičnjak. A koliko je ova proizvodnja postala značajna i zarazna za Džagiće, ukazuje činjenica da je Slobodan svoju opsesiju preneo i na 2 godine starijeg brata Dragana. Brat je posadio hrizantemu i margaretu, ima i gipsofil. Idemo zajedničkim snagama. Razmišljali smo, kada dođem u cvećaru, ja dolazim samo sa ružama, zašto ne bi pokrenuli firmu koja sada kad dođem u cvećaru imati komplet asortiman koji cvećara potražuje. Tako da brata sam zarazio ovim poslom i on je počeo proizvodnju rezanog cveta. Na krilima dobrih rezultata Džagići s jeseni u proizvodnju uvode i četinare, a nakon toga sledi još jedan projekat. Otvaranje prodajnog centra u srcu njihovog porodičnog imanja na pradedovini, gde će svi ljubitelji cveća biti u prilici da uživaju u nesvakidašnjim aranžmanima i gde će moći da se upoznaju sa mačvanskom istorijom i njenim srdačnim domaćinima. Sve ste čuli, te ste sada vi na redu. Ulepšajte svakodnevicu i posetite rasadnik u Zvezdu. I to bi bilo sve za ovo novogodišnje izdanje emisije Farma. U ime redakcije poželeo bih vam srećne novogodišnje praznike.